Dobar dan, svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili, zabavno-edukativna emisija Pod sjajem zvezda. Verujem da će vam biti lepo, sat vremena skoro, dobre zabave, lepe muzike i onoga svega što čini jednu emisiju lepom, kulturnom za one gledalci koji znaju šta je prava televizija. Znači, nema podvučenog žutog. Idemo dalje sa jednom lepom pesmom. Uživajte. Čašu više nikad neću dotaknuti ja. Od ponedeljka flaširana voda, pomoranđa ceđena. Od ponedeljka antitoksik, aronija, zedo, rakija. Od ponedeljka karakter sam labilan, nemam posao stabilan, al se ipak držim ja do ponedeljka. Karakter sam labilan, nemam posao stabilan, al se ipak držim ja od ponedeljka do ponedeljka. Kafanu neću više priviriti ja. Od ponedeljka fitness, wellness, slana soba, wireless i spa. Od ponedeljka footing, jogging, aquarobik, meditacija. Od ponedeljka karakter sam labilan, nemam posao stabilan, al se ipak držim ja do ponedeljka. Karakter sam labilan, nemam posao stabilan, al se ipak držim ja od ponedeljka do ponedeljka. Masnu ranu neću više ni da vidim ja. Od ponedeljka samo trava, hrana zdrava, suši ribica. Od ponedeljka đumbir, tofu, artičokle, uvek rukola. Od ponedeljka karakter sam labilan, nemam posao stabilan, al se ipak držim ja do ponedeljka. Karakter sam labilan, nemam posao stabilan, al se ipak držim ja od ponedeljka do ponedeljka. Najbojemskija kafana, ovde lepa atmosfera i volim ovako kad mogu da razgovaram ovako mlađe kolege kao gosti. I evo, sa mnom jedan čovjek, kad kažete Srđan da mu je ime, ko je Srđan? Kad kaže Zelembaba, kaže ko je to sad, ali kad
kad kažu Zele, Da, onda znaju. Jeste. Koronizirane. Jeste, bravo, da, po Zele to svi prepoznaju onda. Pa Draško, hvala vam puno na pozivu, naravno pozdrav za sve vaše gledaoce. Ja sam fantastično, hvala Bogu, evo, držim se, čuvam se, štitim se, videli ste da sam došao sa maskom, nego smo sad prosto zbog emisije samo skinuli. Malo sam bio i da se osunčam, da se opustim kraj mora, onako bezbedno je bilo, tako da nije bilo nikakvih problema, bilo je sve okej. Da, odlično. Sve si stigao da radi? Sve sam stigao da obavim, da, to je najbitnije. I sad sam u akciji ponovo. Ponovo, ista meta, isto rastojanje. Jeste, da. Nisi promenio televiziju? Nisam, i dalje sam na prvoj televiziji, radim ekskluziv, pa ja nekako ne mogu da pobegnem od estrade i showbiza, čini mi se donekle kao i vi. Vi ste, obrni okreni, vi uvek ste tu negde, kod estrade, tako i ja isto, znači, možda... Ja volim, pod brojem, ja volim kvalitetnu muziku, ali ne mogu više svaki baš da pričam, ne mogu više. Jeste, da, dobro, mislim, promenilo se. Neko ima loše muzike, ostalo. Ja kad gledam ovi neki novi klinci, pa dođu u Skadarliju, kafanu, sve naručuju pesme, najmlađe 40 godina. Da, jeste, tačno. A ovaj novi hit, nigde novog hita, nigde, gledam, to se snima, ne računajući ono što se po klubovima. Da vam kažem nešto, to su trenutno aktuelni hitovi, to će se vrtati nekoliko meseci, prave se takve pesme. Ko letnja kiša. Jeste, da, bukvalno. Znači, prave se takve pesme i to je to, ali šta da radimo? Mi moramo da se prilagođavamo tržištu. Problem generalno kod većine mladih je ta što ne shvataju ozbiljno ovaj posao. Uopšte ne shvataju ozbiljno, oni su poleteli, ogromne se pare vrte tu. Mislim, ja kažem, i Šaban u ono vreme kad je bio mladi, Miroslav i mnogi imali su velike pare, zarađivali su pare, ali su ozbiljno shvatili posao i pristupali su ozbiljnije tome. Međutim, ovo sada je malo nekako poremetilo se sve i tu, i mnogo ih je, previše ih ima. Mi imamo taj neki jedinstveni show biznis, ja bih tako rekao, koji je malo različit u odnosu na Hrvatsku, u odnosu na Bosnu, u odnosu na sve ove zemlje u regionu i otkud znam, opet kad pogledate, manje više svi trče kod nas i dolaze kod nas i svi onda mnogi krenu da kopiraju tog Rastu, on je prvi krenuo sa tim nekim autotunom i sa tako nekim stvarima, sad na kraju kopiraju njega, tako da više ne znam, ne mogu da više sudim bilo kome i čak ni youtuberima što su počeli da pevaju, ni što se snimaju tako i što svašta, znači, tako je vreme došlo, što da radimo, prosto je to tako. Ovo je, kažem, vreme antimuzike, totalno. Da, jeste, ali da vam kažem, ja ipak verujem da sve što je, svako ko vredi i sve što je vredno da kad tad ja sam recimo zvezdaš, kao velike zvezdaš, mene muka kad gledam ovu zvezdu šta je igra. Ja imam propustnicu za šta bi dao, da sam imao za ložek kad sam imao 25-30 godina. Ovo danas, ovo je antiproka, toliko su loše. Ne, loš nam je uopšte futbol i zvezde. Jeste nam loš futbol, ja sam skoro pričao sa nekim futbolerima, privatno ovako, zbog čega je takva situacija, jer to nikada nije bilo u Zvezdi, u toj meri, i u Zvezdi, u Partizanu i u svuda, dakle. Ja kažem, i drugačiji su bili fudbaleri. Danas su svi nešto, ne znam, distancirani. Retko ko hoćete da izvio. Kažem, u ono vreme, čovječe, Dejan Stanković je na posterima bio po Huperu i svuda, ne znam, Deki Savićević, Mihajlović. Znaš, bili su pristupačniji, čini mi se. 90-ih, sad je već... Bukvalno, sad je već drugo. Ne, sad neće, sad su totalno nešto distancirani. Ja kažem, i onda je bilo provokativno i slikali su se goli za naslovne strane i ostalo ono u gaćicama i to. Dakle, nije da oni sad kažu kao mi nećemo sad da dajemo novinarima izjave jer je, ne znam, oni su provokativni. Pa vi ste prvi bili provokativni u ono vreme i šta ste se snimali i radili. Drugo, ako neko se popne na story, pa na sere, pa ti se popne na slikali ti objavili što se peo na story ti brane. Jeste, da. Bude zvezda, bude ostani zvezda. Da. Ali ja sam pričao sa nekim fudbalerima zbog čega je takva situacija u fudbalu, sve se vrti oko para. I jednostavno, pare su problem, dakle tu strani klubovi su u stanju da investiraju, da otkupe igrače, da, mislim, mnogo komplikovana priča, tako da je sad suludo ulaziti u tematiku toga. Ništa više nije kao što je nekada bilo i nije kao pre da imamo taj kvalitet koji smo nekada imali. Pa, to je tako. Tačno. Jeste. Super. Šta imaš? Možda neke novitete imaš? Imam novitete, da kažem da sam pokrenuo neki svoj portal
i u okviru kojeg radi internet radio. To je Svetski radio. Svetskiradio.com je portal pa ljudi mogu da pogledaju i da slušaju dobru pop i folk muziku. Znači kako portal? Portal svetskiradio.com. Radio Svetski, dakle svetskiradio.com. Pošto je to internet radio, onda svuda u svetu taj svetski domen.com. Ste zvali u reality možda neka? Jesu. Da, imao sam ja neke ponude za reality i za jedan i za drugi, ali šta znam, nisam ja nešto baš, ne gradim karijeru u tom pravcu, da bih ja sad, ne kažem da se ne bih snašao i mislim da bih ja tu lepo izgurao, ne znam da li bi došao do finala, daj Bože, ali verovatno bih lepo. Problem je najveći u trenutku kada gostujem u nekoj reality emisiji, pa onda se javljaju gledaoci i insistiraju da ja uđem. I onda to ljudi žele, očigledno da ljudi žele mene da gledaju realitiju, ali ne znam, lepo mi je sad, ja imam pristojno za sebe da zarađujem i radim posao koji volim i dobro radim i radim na jakoj televiziji i onda meni šta sad ja da kao ulazim ja u reality, niti idem zbog para, niti idem zbog ovog, niti zbog onog, popularnosti, baš me briga. Evo ovako ti ja poklanjam lepu knjigu. Dobro. Ovo je Tajne rasi Kurta, Dijana Ertel, ovo ti je ovako baš dobra knjiga. Jako štivo. Može i posluži ovako teško štivo, a? Teško knjiga. Ovo je dobro, ako neko ti se zameri, onda ga Tajne rasi Kurta, odlično. Laguna, znači Saranja, i pošto si ti nisi od onih alkosa, onih najgorih, evo ti poklonim jedan ovako baš pravi sok. Može. Evo ovako, jabuka, cenjina, ovdje nema ni šećera, ništa. To može, to pijem. Bez ičega. Odlično. Nema ni gaziranog, to je proizvode Made in Boleć. Čekaj, to je naša proizvodnja. Naša u Boleću, samo ima čovjek fabriku i on je ovde reklamira se, svaka čast. Priroda baš pravi. Baš volim, mislim da vam kažem što se u posljednje vreme toliko potencira na zdravom načinu života i na tim prirodnim proizvodima. Dakle, to je odlična stvar. Danju sok, noću rakije. Jeste, da. I ne moramo da se plašimo korone. Hvala od srca, hvala vam puno. I baš mi je drago i pozdrav naravno svim vašim gledalcima. I eto, vidimo se. Vama želim puno sreće i čuvajte se. Čuvamo se. Super. Stvarnost nije dovoljna. Ljubavna priča dvoje pisaca koji svako za sebe pišu romane o svojoj ljubavi. Srce moje, Mirjana Bobić-Mojsilović i Vaša Laguna. Foto Luka. Izrada digitalnih fotografija sa svih medija, veliki izbor fotošolja, jastuka, pazli i magičnih kugli sa srcima, snegom, najnovije rotokocke.
Sve poklone dostavljamo na kućnu adresu. Foto Luka, Paunova 30 Banjica, telefon 011 266 3322. Od autora bestsellera Čovek po imenu Uve priča o malom gradu, velikim snovima i ceni koju smo spremni da platimo da bismo ih ostvarili. Medvedgrad, Fredrik Bakman i vaša Laguna. Noćas sam sanjao plavog slona od 1000 tona i 200 miliona. Najuspešnija i najpopularnija knjigovodstvena agencija Twins iz Beograda ove godine proslavlja 10-godišnjicu postojanja. Za sve ove godine agencija se specijalizovala za kompletno vođenje dvojnog knjigovodstva, poresko savjetovanje, osnivanje preduzeća, preduzetničkih radnji i kompletno vođenje kadrovske evidencije i zastupanje pred organima kontrole. Umjesto vas rešavaju sve vaše poreske probleme. Eto zbog čega je knjigovodstvena agencija Twins najuspešnija i najpopularnija. I neću da se probudim, jer mogu da poludim. Hit do hita. Na beogradskoj adresi 894 širom sveta na bumbumradio.rs. Non stop sa vama. Bum Bum Radio 894. Pravi sok, poseban brend, beogradski pobednik za 2016. godinu. A sada dva odlična proizvoda iz popularne i jedinstvene firme Priroda Boleč u Beogradu. Baš pravi sok i OKP paket za čišćenje organizma koje možete naći u svim prodavnicama zdrave hrane širom Srbije i regiona. Dolazim iz Smedereva, bavim se već 30 godina bioenergijom, agencija Beli Anđeo, možda vam je to već i poznato. Pomažem na daljinu, ljudi dok me čuju glas, osjećaju energiju. Stavite, Sonja, sad vi ruku na senzor. Evo, sad imamo prilike da vidimo kako izgleda posle bioenergije, kako izgleda zapravo aura samog bioenergoterapeuta. Kad pričamo o energoterapiji, ne pričamo o lečenju, pričamo o isceljivanju. Isceljivanje nije lečenje. Ono što je veoma važno da shvatimo, pošto je to dar od Boga, to nije naučena tehnika. To je nešto što je potencijal, da li je stečen ili je jednostavno nasleđen ili je rođenjem dat. Za Sonju sam saznala preko televizije da pomaže sa energijom svojom i pošto sam patila od velike glavobolje, imala sam bolove u ramenima, trnjenje u ruci, nemir, vrtoglavice. Ja sam nazvala Sonju i čim sam je nazvala, čim je ona čula moj glas, ona je pustila energiju i osjetila sam toplotu u telu da prolazi kroz mene, ta energija njena. Posle 1-5 minuta bolovi su se umanjili, nije prošlo sat vremena, bolovi su prestali. I ja sam sutra nju nazvala, rekla sam da mi je bolje i ona je opet pustila energiju i poslala mi je ikonicu sa energijom osveštanu u crkvi i tako kad me uhvate ti bolovi, ja gledam jedno 10 minuta u tu ikonicu i bolovi me popuste. I uvek već 10 godina Sonja meni pomaže. Ja bih preporučila svakome ko ima takve probleme da pozove Sonju i ona će im pomoći. Pa evo,
po dogovoru želela sam da vam uputim malo energiju i na daljinu. Da li osjećate sada dok me čujete glas? Osjećam, sva sam se naježila. Evo, energija deluje, evo ide kroz kičmu. Evo, sve se to i na aparatu već vidi. I ja radim sa ikonama, možete poručiti ikonice, to šaljem isto poštom. Ako je nešto potrebno, znači pozovite, razgovor ne naplaćujem ništa. Kad god osjetite da vam je teško, imate moj telefon, slobodno se javite, uvijek ću vam uputiti energiju. Evo pogledajte ova knjiga. Zašto je zanimljiva? Zato što je itekako lepa naslovna strana. To je živo, uživo pravo. Pogledajte ovu gospođa, dama, Ava Karabatić. Pogledajte, Ava, dobro bi došla. Hvala ti, Dražo. U mojoj emisiji Ava kao nomad, pravi nomad, je tu, a nećete vjerovati, pogledajte ova dela, ove slike, lepe u ulju. Pogledajte ovu. Ova ovdje je gornja, koju vidite, nedovršena. Podsjećaju mi na neki splitski akvarel, tako nešto. Pa znaš što ovako? Ova slika je, kad kažeš drvo života, ne treba puno analizirati, puno filozofirati. Vidiš ovu djevojku, kao i ovo jedan nomad. Ona stalno nešto traga, stalno ide i stalno ima svoj cilj, ali i dođe do cilja, ali da se ne lažemo kao i knjiga. Zašto smo opet donijeli ovu knjigu koja je izašla od 2017. godine? Zato što ova knjiga je trenutno će se prevoditi i na albanski i na ruski jezik. Tako da sve je povezano u životu. Jer umjetnost, kad kažeš umjetnost, to uopće ne možeš definirati. Jer umjetnost nije samo ni slikarstvo, nije samo ni poezija, nije samo ni proza, nije ni kazalište. Umjetnost je sve. Umjetnost je jedna velika ljubav i to u čovjeku sebi ima ili nema. I to se ne može kupiti. Ja sam nekoliko puta naglasila... Od kad slikaš? Kako je to krenulo? Krenulo je da sam već sa 3 godine naučila čitat. Niko mene nije silio ni tjerao. Jednostavno takva je stvar bila. Sam ja nešto, to su bili škrabopisi, ja sam nešto počevši od konja, počevši od životinja, cvijeća, uvijek žute ruže, uvijek se... Tako da, iskreno, evo 27 godina slikam, ali, znaš kako se kaže, nekad ne idu stvari onako kako mi želimo, pošto je ta prokleta sudbina učinila da ja imam sve petice u školi, osnovnoj, onda majka kao netko ko je završio medicinsku školu, pa čerce, i ja pričam iskreno, zato što je ovo za ljude koji gledaju i moramo biti iskreni, pa kakva gimnazija, kakva umjetnička, kakva klasična, idi ti ono di ima perspektive i ja sam završila farmaciju. Međutim, kako meni džava ne da mira, ja dok niko ne zna, škicajem tjelesnu ili kako vi kažete fizičku kulturu i paralelno kod moje Alijete umjetničku školu. Tako da ja mislim da za sebe imam 2 škole. Kako toliko dugo vremena provedeš u realitiju, nijednu psovku nisi rekla, nijednu vulgarnost, nijednu prljavu reč. Kako si izdržala? I pored sa svačime su te posipali, a ti nikome nisi rekla najneružnije. Nijednu psovku, nijednu prljavu. Kako? Znaš kako? Kad znaš da te netko poštuje i da se ne lažemo, danas je teško doba. Biće, ja ću ponoviti rečenicu jednog mog prijatelja kojeg pozdravljam, koji u Rijeci ima ordinaciju, koji se bavi magnetskom rezonancom, koji je rekao na Balkanu, bit će gladnih i mrtvih ovu godinu. Pa ima ih koliko hoćeš. I bit će ih. Kad znaš da si za nešto plaćen, ali plaćan pošteno. Da. Imaš... Ja sam cijeli svoj život, ja sam i upala na Glumačku akademiju 2007. godine, jer moja bliska prijateljica je Nives Ivanković, ali sam odbila zbog latinskog i grčkog, jer sam ja onaj tip žene koja ne trpi, nego ide po svome, pa makar naišla na kapitulaciju. Evo, ovo je za tebe jedan poklon, nova knjiga Hiltona. Samo ne da je thriller. Ultima. Samo to mogu da... Ultima, izvolite. Ovo je jedna lepa knjiga i bolje nego thriller. To ti je nova, to je prvo je bila Maestra, potom je postala Domina, sada je Ultima. Mislim da mnogi... A eto vidiš, to sam tačno izabrao za tebe jednu lepu knjigicu. Evo, pročitaj šta ti piše i posvetu sam ti napisao. Oću, ali ovo je... Ali na prvoj strani, a ne na posljednoj. Ali meni se sviđa ovo. Ako ih ne možeš pobijediti, ubij ih. Pa normalno. Ali nećemo kazati kako. Da li je to koplje, da li je to...
Nije bitno, pa da. Ili da li je Ili ih to ubiješ u pojam. psihomitija, a vraćam se na ono kako nisam psovku. Ili ih ubiješ u pojam. Ajmo mi da kucnemo prvo. Ajmo mi da se kucnemo. Ajmo kucnemo i da najavimo i novu knjigu, to kad kupe onda čitaju. Što se, nećemo da im crtamo već šta je hoćeš. I to šta kažeš. I svojim fanovima poruci nešto. Poruči ovako direktno u kameru. Evo, ja ću na iskustvo prvo, s obzirom. Evo, ti si mi dao i mislila sam drugačije. Prvo je bila maestra, potom je postala domina, sada je ultima. Točno to. Jer imam jedno putovanje i želim da baš tako bude. Mnogo mi se sviđa. Ja znam što... Tako je. Ava Karabatić, starleta, odašnja i pisac i slikar, sve ujedno. Sa čarobnim prezimenom. prezimenom. Najlakše ti kasati multimedijalno. Multimedijalno ličnost sa čarobnim prezimenom. Tako je. Svako veče s tamburama čekam zoru kraj Dunava. Gledam njene plave oči i sutra ću opet doći. Gledam njene plave oči i sutra ću opet doći. Da počastim društvo svoje, da poljubim pile moje i pozdravim grad, lepi Novi Sad. Novu mladost, novu ljubav dala mi je, nek se zna. Jedna vila kraj Dunava, lepa Novosađanka. Opet moje srce gori, uz tambure pevam ja. Kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka. Večeras na tvrđavi gledam lepi Dunav plavi. Nazdravljam sa čašom vina svoj braći sviračima. Nazdravljam sa čašom vina svoje braći sviračima. Svirajte mi pesme njene, volim kad je pored mene, sve dok spava grad, lepi Novi Sad. Novu mladost, novu ljubav dala mi je, nek se zna. Jedna vila kraj Dunava, lepa Novosađanka. Opet moje srce gori, uz tambure pevam ja. Kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka. Novu ljubav dala mi je, nek se zna. Jedna vila kraj Dunava, lepa Novosađanka. Opet moje srce gori, uz tambure pevam ja. Kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka. Kraj mene je nasmejana, lepa Novosađanka.
Mirko Pušović, Jugoslavija, Jugoslavija. Golmas je bronze Italije, and bronze medal. Kad sam bio klinac, 70. desilo se da je Jugoslavija tadašnja bila zajedno Rusima i Amerikancima treća bokserska sila u svetu po broju medalja i šampiona uz svim. Iako je tada bilo malo profesionalnih sportista, ali je Jugoslavija bila treća. Onda smo došli do toga, da je boks totalno stagnirao, a ja sam išao u halu sportova da gledam kao klinac za zlatnu rukavicu nečije, po 25.000 ljudi je bilo, to je puno bilo, više nego na Ofcom stadionu, na pola stadiona. Boks je bio nacionalni strašan sport, fenomenalni. Imali smo toliko šampiona i meni je drago da sada, posle dugo vremena, da počinje lagano da se vraća boks. I jedan od onih ljudi koji vraćaju ovu veru u boks i bolje sutra je Mirko Puzović, jedna prava legenda boksa, bošnjačkog sporta, legenda grada Kragujevca, Jugoslavije i Srbije. Ajmo da se koroniziramo. Da, tako, može. Mirko, samo kaži da ja sad ne čitam, najbolje ti da kažem, koliko si medalja donao tvoje karijere? Pa znate kako? Od onih najjačih pa najjačih. Pa ja ne bih sad one najslabije, ja tu ne računam prvenstvo Balkana, Mediterana, ostale ovih trofeja veliki koji su bili u onoj velikoj Jugoslaviji i to, ali ja ću samo da nabrojim ono što sam osvojio na nivou evropskom, svetskom i olimpijskom. Tako da sam sa tih 6 medalja koje sam ja osvojio najtrofejniji bokser u bivšoj državi, onoj velikoj Jugoslaviji. Bio sam 2 puta vice šampion Evrope, jednom treći na prvenstvu Evrope, 2 puta treći na prvenstvu sveta i treći na olimpijskim igrama u Los Angelesu. Naravno da je to teško postići obzirom da je boks zvanično proglašen najtežim sportom na svetu. Polu-welter kategoriji. Inače, sve rezultate sam postigao u polu-welter kategoriji. Jedan sam od retkih bokser koji sam lagano održavao tu moju kategoriju, tako da sam 10 godina boksao bez ikakvih problema u jednoj istoj kategoriji, što je malo čudno. To je u periodu od do? To je otprilike od periodu od 80. do 90. godina, tako tih 10 godina. Šta si dobio recimo za sve to od Jugoslavije? Pa znate kako, to je drugačije vreme bilo, ja ne mogu da se požalim, ja sam boks obožavao. Što se toga tiče, mi smo bili amaterski sport u tom vremenu, izuzev košarke i fudbala, mi smo bili amaterski sport. Imali smo neke takozvane, da kaže, hranarine, premije, koje su bile zaista, boga mi, dobre, smo bili tako poluprofi. Ali je, za razliku od današnjih ovih momaka... Penziju, sportski... Nacionalnu penziju sam dobio. Koliko je danas nacionalna penzija? Pa, sve zavisi koju ste medalju osvojili. To ima rangirano na 6 kategorija, je podeljeno od 1 do 6, pa sad zavisi u koju ste grupu upali, šta ste doneli, koji vam je najbolji rezultat. Koji su ti grupi? Pa ja sam u grupi 4, imam 2 nacionalna proseka državnih, koje su u državi trenutno, 2 prosečne plate. To je moja nacionalna penzija. To je bolje nego da je današnja penzija ovi što dobiju za 40 godina rada. Naravno da je bolje, mnogo bolje. Ali ljudi ne znaju šta znači koliko treba znoja do jedne medalje. Znate kako, obzirom, ja sam vam rekao malo pre da je to najteži, zvanično najteži sport na svetu. Sigurno. To ja nisam rekao, za mene to je najlakši sport na svetu, ali stručnjaci koji su to proučavali su na svetskom nivou zaključili da je to najteži sport na svetu. Najteži je zato što tu morate sve da postoji, i brzinu, inteligenciju, snagu, apsolutno sve. I na kraju te medalje, sve koje bokseri donesu, one su, boga mi, jednim delom, što malo i nije zgodno, ali zalivljeni krvlju. Jer vi znate da u boksu nema... Kako ih je poginulo na ringu? Pa, opet da nećemo da kudimo boks, obzirom da je boks na najnižoj grani u lestvici, zato što u boksu ima najmanje povreda, verovali ili ne, manje nego u fudbalu.
Ima ih, da, ali mnogo manje. Tako da Bog što sa te strane, ja kad bi se ponovo rodio, sada mi kaže, evo, Puzo, bit ćeš Novak Đoković, imat ćeš milijarde ili da budeš bokser, ja ću kažem samo da budem bokser. Zato što je za mene to nadmudrivanje i jedan od najljepših sportova. Znate zbog čega? Zato što, kao vi izgledate jako, ja izgledam sitno. Ja vas nadmudrim i maltene i šamaram, podelim vam packe, igram se sa vama kao to uživa i taj užitak ne može da se plati. Koji je tvoj uzor u boksu? Meni je svakako, kao i svima, meni je u početku mi je bio uzor moj trener Dragosav Jakovljević, nekada najbolji bokser u Jugoslaviji, dok se nije pojavio kasnije, takođe moj uzor veliki, koji je svima nama uzor i preteča, koji nam je pokazao put kako se ide ka vrhu i kako se osvajaju medalje, pokojni Mate Parlov. Tako da hvala njemu za sve što je dao našem boksu. On je i sam nešto uveo što i treneri nisu davali to da se radi na trening, on je sam to nešto uveo, radio dodatne treninge, tako da nam je svima pokazao, trasirao put kako se postižu veliki rezultati i šta je potrebno. Da nije potrebno samo znanje, nego mora i rad i samo rad. Sada je Puzović primio jedan udarac. Mora bi tako da napada, da traži borbu telo uz telo, jer tu je on vrlo brzo. Ima takve serije da je to zaista zadivljujuće čudo. Evo, pogledajte, najzad počinje to da koristi brži od svih, mogao bih reći u ovoj kategoriji. Čak i od Garcije mnogo brže. Evo, pogledajte, samo kada krene u napad, to je već skoro polovina treće runde. Puzović bi morao da uloži tu snagu koju je sakupio i na Kopaoniku i na treningu u sportskom centru, da pokaže sada šta može. Kada Garcia počinje da drži, minut 20 do kraja borbe. I sada je Garcia pogodio s snažnim udarcem Puzovića. Mora to Mirko brzo da vrati. Serije moraju da donose poene. Boduje se svaki udarac, jak ili slab, ali čist udarac, a ne onaj koji je blokiran. Još samo 32 sekunde, sada ćete već vidjeti koliko je vremena ostalo, još 29 sekundi. Evo, pogledajte, poslednji trenuci borbe, Puzović bi morao sada da priđe telo uz telo i da obasne Garciju udarcima. To su trenuci odluke. Možda će 2-3 udarca ovde u ovih 20 sekundi odlučiti pobednika. Ne treba se zatvarati, to je gubljenje inicijative i u dvorani najjači aplauz koji se čuo u polufinalu. A šta si dobio od tvog grada Kragujevca? Jesi najpoznatiji sportista veka ili ne? Ne, nisam. Nažalost nisam, zato što se tu grad... Znate kako, ja ne mogu da kažem ne znam. Znam, zato što me interesuje, to inače ne bih znao ja. Strelac je, zove se imenom i Pretikosić, ne znam mu ime, ali nebitno. Pretikosić koji je strelac, da, koji je u 20. veku, ja pričam u 20. On je proglašen sportista veka od 20. veka, a u 20. veku je osvojio troduplo manje trofeje od mene. To je neuporedivo. Ja neću sad, pa zato što se takozvani novinarčići neki iz Kragujevca lokalni skupili. Se i to kupuje? Pa verovatno, sedne se u kafani, tako nešto. Ja nisam i bio, ja sam bio u Nemačkoj sam živeo tada i oni su iskoristili taj vakum i onda su njega proglasili, znajući da se ja nikada nisam bunio i nikada nisam nešto, ja sam znao ko sam i šta sam i dan danas sam ime u Kragujevcu, zato nema kome ne zna u Kragujevcu. Kad se moje ime pomene, to se veže odmah za Kragujevac. Međutim, ljudi su to iskoristili,
proglasili, mada ja tražim sad preispitivanje, reviziju te odluke i borit ću se dokle kud budem živ, možda nisam ni ja, možda sam ja malo preterao. Evo, ja stavljam isto u moju emisiju kao jedna koja će podržati tvoju borbu za pravdu. Ne, ja moram prvo radi sebe, jer ja sam mnogo uložio. Malo pre smo na početku emisije bila jedna lepa izreka koju sam zaboravio, pa će neko reći da, bio si bokser, ali mnogo lepa, to se odnosi na mene, eto, to mi je grad vradio. Ako kaže da bokseri ne čitaju, evo jedna lepa knjiga od Bilina polja do Akropolja, jedna lepa, vidite, ovo je te poklon iz ove emisije. Hvala veliko. Prvo da se zahvalim, moram ovom prilikom, pošto me eto ta prilika, zahvalim Nenadu Borovčan koji je, zahvaljujući njemu, vratio boks i dao nadu da ćemo ponovo da se vratimo na onim stazama koji smo nekada, sadašnji predsjednik Boks Saveza Srbije, da se vratimo na one staze na kojima smo nekada i bili. On to vrlo dobro organizuje, ulaže se u sport, naravno i predsjednik države pomaže nam tu, tako da se nadam da će sljedeći, možda ne sad ovih 4 godine, za narednih 8 godina imati predstavnike naše zemlje na olimpijskim igrama i da će boks polako da se vraća na onim stazama koje je nekada bio. Najželije mi u životu je to što sam na VR Zvezda i od drugih sam voleo i sebe sam video kao bokser da ja boksujem za bokseri klub Crvena Zvezda. U tom vremenu kad sam ja boksao, Zvezda imala slabu ekipu, maltene nije ni bilo je pred gašenjem, tako da eto ta želja mi se nikada nije se ostvarila niti nažalost, ali Zvezda je moj klub pored Radničkog Kragujevca, tako da ja navijam za Zvezdu sutra. Ja isto kažem, Mirko, mi ćemo se čuti, vidjeti u to ime, jedan živeli, da se mi živi zdrav i da sljedeći put kad se imamo pričamo malo vedrijim temama i da kažemo evo krenula je, počeo da klinci da vežbaju, vraća se polako. Ja se nadam i u to ime još jednom živeli i bit će bolje i za srpski boks. Ovo je emisija Podcijenjena zvezda, uživajte restoran Prava priča i čuli ste pravu priču o boksu od Mirka Puzovića. As pravog onog boksa, šampion i hedonist. Živjeli. Živjeli. Naš najiskusniji bokser na 23. olimpijskim igrama u Los Angelesu, Mirko Puzović, osvojio je bronzanu medalju u poluvelter kategoriji. Osvajanje bronzane medalje za Mirka Puzovića je, nema sumnje, koji je odnedavno i član novog prvoligaša Rijeke, zaista lijep uspjeh. Borio se sa Pageom, detalje, rekao sam već tog meča, gledate koliko je mogao, nije uspio da ga nadmaši, sa mjesec i po dana priprema i nije mogao više, pa je zbog nedostatka snage često tražio spas u svom rado primjenjivanom, rekao bi, duplom dekungu, što je opet na izvjestan način pružena prilika da protivnik sakupuje poene i što uopšte nije popularno kod sudija na ovakvim turnirima. Kad već govorimo o sudijama, kratko, u 345 održanih mečeva, podsjetimo 359, što je apsolutni rekord, bilo je prijavljeno boksera za ove igre u Los Angelesu. Bilo je skandaloznih odluka, odstranjivanja pojedinih sudija, kažnjavanja, 10-ak boksera je oštećeno, što je, kao kod Italijana Musonea, izazvalo prvo opravdan protest, revolt, a zatim i plač. Opšti je, dakle, utisak, mada je to već postalo uobičajeno na ovakvim turnirima, da su sudije pretjerale u pomoći domaćim bokserima, pogotovo u finalnim borbama. A evo sada srebrna medalja, vidjeli ste, za Umpon Mahu sa Tajlanda, zlatna za Pagea i bronzane za našeg Puzovića i Fulgera iz Rumunije. Iako sam ja crnka, iako poštujem plavuše, pa jedan, evo, nekako izmamljeni vic za plavuše, zašto idu četvoronoške u samoposlugama, marketima i uopšte tim shopping molovima. Zašto, pitate se? Pa traže niže cene. Kada kao televizijski novinar i voditelj dugogodišnji dobijete zadatak da kritikujete kolegu, to nije nimalo lako. Međutim, kada je Draško u pitanju i emisija Pod sjajem zvezda,
mogu da kažem sledeće, da ove priče i naši razgovori svih gosti u ovoj emisiji sa voditeljem teku lagano kao vino, da su sve priče, prave priče, vrlo istinite i vrlo životne i vrlo poslovne, a pogotovo što su gledane, koliko shvatam, i u Republici Srpskoj i širom Srbije. Prema tome, kao neko ko dolazi sa RTS-a, duboko uvažavanje i kolegi i emisiji, a posebno vama gledalcima. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Pod sjajnim zvezdama. Nadam se da ste se lepo opustili i proveli. I sada kažem, sutra je novi dan, volite se ljudi, u zdravlje se gledali i svako dobro. Ćao, nema više. Još jedna pesma za kraj. Vidimo se 7 dana. Kraj moje tuge, to je dan povratka tvoj. Kraj moje tuge, to je dan povratka tvoj. Duge, duge, tužne noći čekala sam tebe ja. Znala sam da ćeš mi jednom doći ko iz nekog davnog sna. Sada kad si pored mene, najdraži moj, ja volim tvoje oči snene, poljubav molim tvoj. Kraj moje tuge, to je dan povratka tvoj. Kraj moje tuge, to je dan povratka tvoj. Duge, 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 duge noći sanjala sam ja da ćeš mi jednom doći ko iz nekog davnog sna. A samo malo nežnosti tražim, jedini moj. Želim s tobom sve bez laži